čini mi se da imamo retko zadovoljstvo za ovu predkonferenciju vezanu za ovaj značajan festival koji se zove Proza Fest, koji traje već drugu deceniju i teče svojim tokom, uspevajući da dovede ono najbolje što se tiče proznih imena ovde u Novi Sad, tako da je tokom septembra, to jest krajem septembra, tih nedelju dana je Novi Sad centar sveta što se tiče proze. Ne treba da spominjem da je ovo festival koji je dovodio najveća imena, računajući i vrhunske Nobelovce, između ostalog, ali i one vrhunske koji nisu dobili Nobelovu nagradu, a trebali su da je dobiju. Borgesa, nažalost, nismo doveli. Nije poživeo toliko da dočeka da mi počnemo to da radimo.